That's nice. Okay. I'm a limit. He's on it. Yeah, then he's supposed to run on me. Okay, so oh, okay. And I'm Pajco. Уебу ты, пасма. А это тебя было. Аркировал. Миссия, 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 бас. Мать, я на парке, ну ты. Ипак я успел, я вот его борюсь на всем секторе, на сад на заднем уровне. Да, вот. Ja, znam, pa kaj to, to je normalno. Kaj? Te nemamo dok ne radiš. Čekaj, ja nisam postigao brzinu od 141. Pa je se pušio za vratom. Kad za Mate, ja imam 51. Ne kvarim se ništa sad sam znao. Imam 51, znači... Jelar. Jel to pacijente zadnje? Ali je moto kalo. E sad ću vidjeti mate failure is not fun. Vidjet ću djelove. Jelik, jel uključen damage, jel? Vizon. Pa da mi je. G27. Kaj vidiš da tako vozi na G27? Ne znam. Čekaj, ovdje se naplaća. Molim te. Snimam. Sad ću gledati. Gledaš i to cijeli dan. Ma ne gledam kada gledam cijeli dan. Uopće nisam igra gledati. A cijeli dan sediš tu i glejiš u taj ekran. Kog budala. Onda šta radiš tu? Sediš i glejiš. Ne, ne cijeli. Pa nisam cijeli. Kako? Ne, nego šta. A šta si napravio cijeli dan? Nisi tu se zatvorio. Očišiš me. Šta si napravio? Ni to nisi napravio, ni to ja sam. Bati, bravo. Praviti njega, bo bilo pametno da nešto pametnije radite nekako. Kako da radite? Ima sam, a kaži imate da... Teško? Da vani zima, da ne vriču vas. Ma nemoj. Znači jedina opcija u životu je ići van u umrat ili zuriti u ovaj glupi ekran. Aha.
ko ja. Rekao Mate, kad nađe kuru, već je stalno bit van. Reci mami, kupujem novi monitor, by the way. Da, morat će bit van ili će ga nabirat. Da ti dogovorim instrukcije, onda ne bi vidjeli. Znate, daj zove sredstvo, da ti ćeš trebati pomoć. Ja ga rekao Mati da ću sad probudit sredstvo, čekaj. Probudit će sredstvo, čekaj. A minuta mi daje. Ja ti rekla svoje. Nemoj da svaki dan isto stvari ponakle. Nećeš to, znam da nećeš to napraviti. Ne, ne znaš. Još je slatko. Ne znaš. Ne znaš, Arija, što sam ja kadra napravio. Nećeš ništa. Ja mislim da me dovoljno. Nećeš ništa. Nećeš ništa. Nećeš ništa. Nemoj to raditi. 7000 kuna, nemoj. Iščupat ću tvoje knjiga, pa da vidiš. Kame? Evo, hajde. Mati te dobro. Ne, ovo su hektice. Ivo da, pa zakaj si to isključio, pa jesi to normalno? Jesi to epic. Mislim... Ti si konj, je. Za minutu sam gotov, evo, hajde. A za minutu sam gotov. Kako je tog poziv, bok te maza, imam 4. Poziv 8 sekundi bolje od Arija. Gle, nije stavio da se ma da. Gle, minuta mi treba, pusti me da završim to da se pozdravim s ljudima. Govoriš minuta, već sat vremena govoriš minuta. Da. Za tvoja minuta ti uopće nemaš pojama o vremenu, tu se nešto. Pa ne, nekako. Potriš se tu i uopće nemaš pojama o vremenu. A kažem treba mi 3 minute, onda mnogo to ne bi prihvatila. Onda kažem treba mi 1 minuta, svaka minuta. Ne, ozbiljno, treba mi minuta, da se titula i uvijek bježi. Mislim da se tječeš kako tako spati, jel? Ja imam sam puno razgovora. Zašto moram mi uvijek isto ponavljati? Ne moram. Kad budeš kao čovjek, kad ćeš... Čujem se sad žaru vožnje. Imam poziv u Rumu. Poziv. Ja kažem mači 30 sekundi. Ne, on je šef, on je napravio ove lobby, zato ja njega ne uči. A kak si ti to morao za tu? I ne znaš reći nešto, ne mogu ili neću ili ne znam. Ali čovjek je poslao pismenu u pozivnicu, kako to od... Ja onda, znači da ti trebaš miljaka, nemaš što trebaš. Kaže, evo Denis, kaže Bog. Ima je rođena prostora. Jesi. Ovo je rođena. Ićko, jesu. Stvarno, evo za ozbiljno zato. Tako mi je za 30 sekundi sam dobro matak. On je rekao, sad idu laži ili ne. Mate, koliko imaš do kraja? Čekaj, sestra si. E, prvo zvijek po 20 sekundi. 30. Ajde. Okej. Ajde. Evo. Pati kaj je to bilo. Aha, kaj to vidi, mi smo ja jedini. To je 23, ajmo.
E, ovo... Zbog ovog reku mene ne želim više gledati. Ovo... I se i bonus sam mu bavio. Da, pa. Kaj sad idemo još ili...